Neće biti neke centralne proslave kao što je bilo uobičajeno pre pandemije, upravo iz razloga zaražavanja, tako da smo se dogovorili na kolegijumu da ove godine obeležimo dan škole nizom aktivnosti ove nedelje, od ponedeljka do petka. Sutra je baš dan škole, pa sutra su časovi će biti skraćeni, tako da ćete tu informaciju preko raznih starešina da dobijete, a sve znate da nešto posebno iz biografije ne izdvajamo, osim da je bio redovni član SANU-a, da je bio prvi posleratni rektor univerziteta, da je značajne radove ostavio upravo iz biologije i da je učesnik oba svetska rata. Rekao da ove godine zbog pandemije neće biti ono što je uobičajeno. Naša škola je elitna škola i upravo razna kulturna dešavanja potiču iz naše škole. Dok nije počela pandemija, uvek smo obeležavali dan škole i preko hora i raznih recitala i to je stvarno bilo i za našu, ajde kažemo, čaršiju značajna kulturna manifestacija, ali zbog pandemije, kažem, to nećemo raditi i upravo vezano za pandemiju smo i pozvali našeg poznatog lekara Dejana Šušulića da nam malkice bliže objasni potrebu vakcinacije i svih onih aktivnosti za sprečavanje pandemije. Naš moderator je koleginica Biljana Šušulić, profesor biologije, pa možemo da krenemo sa ono što ste planili. Hvala. Hvala direktorima upravi škole što nam je pružila priliku za ovo malo druženje. Profesor sam biologije i pre svega bivši đak gimnazije Stevan Joković, tako da mi je neverovatno veliko zadovoljstvo bilo da mi se pružila prilika da dođem i da radim u školi koju sam i završila. Kad sam pre par meseci došla ovde, srela sam neke dragi ljude u školi i nisam ih dugo videla. Mogli smo da se javimo jedni drugima samo tako što smo mahnuli, međutim da smo se sreli pre 2 godine, verovatno bismo se i zagrlili. Nismo, jer zagrljaj u današnju dobu može da bude veoma opasan, a dobro znamo i zašto. Zašto? Šta? Zbog virusa korone, tako je, COVID virusa. Inače, interesantno to da su virusi naša svakodnevnica. Prisutni su svuda oko nas i najčešće kao pojam ozbiljnog izazivača bolesti. Ono što možemo za viruse da kažemo u svakom slučaju jeste da se nalaze negde između živog i neživog sveta. Zašto tako? Izvolite samo malo brže, ja vas molim, izuzmite mesta. Nastavljamo sa pričom vezanom za viruse, ja vas molim samo malo više. Dakle, karakteristika virusa je da ne možemo da isvrstamo niti u živa bića, ali ne možemo da isvrstamo u neživu biću. Zašto je tako? Pre svega, virusi nemaju ćelijsku građu. Svi znamo da su sva živa bića izgrađena od ćelija. Sve ćelije, ćelije su građene od ćelijske membrane, citoplazme, unutra su ćelijske organele i vrše svoje metaboličke procese. Virusi nemaju ćelijsku građu, a celularni su. Ali ono što imaju vezano za živi svet jeste nukleinska kiselina, DNK ili RNK, ili DNK i RNK zajedno obavijeni jednim zajedničkim proteinskim omotačem koji se naziva kapsid. Upravo ta osobina, da imaju taj proteinski omotač i nukleinsku kiselinu, omogućava virusima da mogu da uđu u ćeliju, da svojim proteinskim omotačem da prođu, uđu u ćeliju i tu slobode svoju nukleinsku kiselinu, DNK i RNK svejedno, i krenu da se razmnožavaju. Upravo ta osobina, da mogu da se razmnožavaju, svrstava ih u živa bića. Ovako van ćelije virusu su samo nasledne čestice i ništa drugo.
protiv mikroorganizama, a pre svega protiv virusa, najjače oružje se pokazalo da su vakcine. Zato slobodno možemo da kažemo da do pre pronalaska vakcine svet je bio opasno mesto za život. U 18. veku, otprilike negde u 18. veku, britanski lekar Edward Jenner je pronašao prvu vakcinu, to je bila vakcina protiv velikih boginja i od tada kreće upotreba i primjena vakcina. Samo u 2-3 rečenice kako stvari vakcine deluju. Vakcine stvaraju kod primaoca veštački imunitet. One pokreću otpornost na izazivača bolesti, otpornost na bolest, jednostavno ne dozvoljavaju da se bolest razvije ili ako se razvije da to bude u nekoj najblažoj mogućoj formi. Kako? Tako što u ćelijama, u organizmu, vakcina pokrene taj imunski ćelijski sistem, stvaranje antitela koja zatim ulaze dalje u borbu sa virusom. I ono što je takođe vrlo važno da znate, jeste da osoba koja je primila vakcinu i ukoliko dođe u kontakt sa virusom, da li preko vode, vazduha, zemljišta, hrane, preko zaražene osobe, ima veoma malu mogućnost da virus prenese drugoj osobi. I zbog toga slobodno možemo da kažemo da taj planetarni značaj vakcina nije ni malo prenaglašen. Međutim, postoji tu ona druga strana, da od kada je nastala, vakcina jednostavno izaziva neko nepoverenje kod nekih ljudi. U prošlosti to je bilo pre svega iz nekih religioznih, verskih razloga, a u današnje vreme, u današnjem svetu, primjena i značaj vakcine se politizuje, što naravno nije dobro, ali tako je kako je. Međutim, šta je u stvari dobro? To da većina ljudi, naučnika, lekara, smatra da će i protiv virusa korone, protiv virusa COVID-a, pomoći nam vakcina. Upravo o tome reći će nam doktor Dejan Šušulić i to će nam reći pre svega iz iskustva u radu sa COVID pacijentima i nešto više o tome. Izvolite, inače, još jedna mala napomena, takođe bivši đak gimnazije Stevan Jakovljević. Jeste. Da skine masku, držim distancu, može da? Može. Bien. Pa da, profesorka Biljana je spomenula stvaranje veštačkog imuniteta, ali prvo da kažem, nikad nisam držao predavanje u ovolikoj deci, mislim, ne možete da očekujete da će moje predavanje bude kvalitetno kao profesorkino, ali ajde da probam, da vidimo. I si više praktičar. Profesorka je spomenula postojanje tog prirodnog i veštačkog imuniteta, konkretno je rekla za veštački imunitet, postoji prirodni imunitet i sama reč kaže, prirodni imunitet nastaje prirodnim putem, znači kada jednostavno organizam oboli i na taj način dolazi do stvaranja prirodnog imuniteta. Međutim, tu se javlja jedan problem, mora doći do zaražavanja, mora doći do oboljevanja i mora da se suočimo sa komplikacijama bolesti. I zato je mnogo bolje ovaj drugi veštački imunitet koji je profesorka pomenula, to je vakcinacija, gde ćemo na jedan veštački način, vakcinom, stvoriti taj prirodni imunitet, normalan imunitet da se odbranimo od virusa. Sad, ja ne znam da li vi znate s kojim vakcinama ste do sada vakcinisani, da li poznajete te vakcine koje ste primili kao deca kad ste bili mali. Zna neko da mi kaže možda za zauške, za male boginje, osipnu groznicu, za dečiju paralizu, za veliki kašalj. Ste čuli vi za te bolesti? Da. Jeste svi čuli, pošto ipak gimnazijalci, trebalo bi da svi znate o tome. To su bolesti s kojima smo se mi suočavali kad smo bili deca, kad smo bili vaših godina i naši roditelji i naše babi i dede. Međutim, zahvaljujući vakcinaciji, vi ste samo čuli za te bolesti, a niko od vas nije oboleo, zato što ste vi svi vakcinisani, a mi smo preležali i stvorio se taj kolektivni imunitet. Sad u dobu ove pandemije čujete često taj izraz kolektivni imunitet. Upravo je to kolektivni imunitet. Vi ste vakcinisani, na primjer, protiv zauške, a mi smo svi preležali, vaši profesori, zauške i više ne postoje. Ja ne znam, ja nisam čuo da je neko oboleo od zauške zadnjih 20-30 godina.
možda sam preterao, ali zadnji 10 minuta. Zato što jednostavno nema. Te zauške možemo da uzmemo primjer i tog veštačkog imuniteta i prirodnog imuniteta. Mi smo morali, kad smo bili deca, prvo da se zarazimo, a to nije bilo baš naivno, evo vidite šta je sa epidemijom korone, a u to vreme je bila epidemija zauški, na primjer, i budu prepolovljene odelenja. To se jednostavno odelenje sa pola dece. Drugo, sam klinički tok nije bio naivan. Išao je sa temperaturom, uvećanim žlezdama sa unutrašnjim lučenjem, isto izazivač virusa, što je veoma bitno. I da ne zaboravim komplikacije tog virusa, takozvani mumps, ima malo čudno ime, ali tako se zove, šta da radimo. On izazove sterilitet kod muškaraca. I zato je Svetska zdravstvena organizacija primenila tu vakcinu protiv... Pričam vam jedno od vakcina kao primer. Odobrila je Svetska zdravstvena organizacija tu vakcinu kako bi zaustavila tu sekundarnu komplikaciju steriliteta kod muškaraca. I evo, uspela je u tome, vi ne znate za postojanje zauški, mi znamo, jer smo preležali, ali imamo taj imunitet, vi imate imunitet. To je suština vakcinacije. Suština vakcinacije je upravo to da vi stvorite taj imunitet protiv mnogih zaraznih bolesti. Vi sigurno znate, kad dođete kod lekara, svi ste bili nekad bolesni, temperaturu imali, možda sad je to vrlo upečatljivo, da kad dođete kod lekara pa date krv i sad onda mi gledamo te skraćenice, te šifre, VBC, PLT, šta znam, RBV, mislim, mi u suštini gledamo tu leukocitnu formulu. A zašto gledamo leukocitnu formulu? Sigurno znate koje su naše odbrambene snage. Znate šta je nosioc imuniteta? Anđelija sigurno zna. Bela krvna zrnca, leukociti. I mi gledamo tu leukocitnu formulu, na osnovu toga možemo da izvučemo zaključak o čemu se radi, o koji tip bolesti se radi. Sigurno ste videli krvne slike pa vidite te... Sigurno, tu mi gledamo da li su povećani monociti, granulociti, da li su povećani eozinofilni leukociti, makrofage, mislim, nije važno, ima ih više. Konkretno u ovom slučaju, kada je korona u pitanju, nama su najvažniji ti limfociti. To su takozvane memorijske ćelije, T i B limfociti. Oni su najvažniji kad je korona u pitanju i kad su zauške u pitanju i kada su u pitanju sva virusna oboljenja koja postoje. Što se zovu memorijske ćelije, T limfociti? Zato što na svojim membranama oni imaju receptore da prepoznaju virus. Znači, oni imaju tu mogućnost da li uđe novi virus, da li uđe virus s kojim smo već imali ranije kontakt, na primjer vakcinaciju. On ima tu sposobnost da vrlo brzo napravi šifru na svojoj membrani, a ta šifra to su u stvari određeni receptori u vidu glikoproteina, različitog oblika, u obliku Y, štapića, ne znam već. I oni imaju tu mogućnost da naprave šifru i da reaguju na određeni virus pre nego što je virus uopšte napravio bolest. I to je suština vakcinacije, da mi probudimo te T i B limfocite, ili sada ćete da nađete, sada se koristi kao oblik te ćelije, ne te limfocite, nego ćelije ubice. Znači, vakcinom trebamo da napravimo, da probudimo T i B limfocite, te limfociti se sintetišu u timusu takozvanom, a B limfociti stvara se u kostnoj srži, pa nalaze se u svim našim žlezdama, limfnim nodusima, u slezini se nalaze u tonzilama i to su te memorijske ćelije sa receptorima koje mi trebamo vakcinacijom da probudimo. Šta se sada dešava? Kada uđe, na primjer, poznat virus, šta znači poznat virus? Konkretno, evo opet vraćam se na morbile, odnosno na zauške, ali i ako uđe virus korone kod pacijenta koji je već vakcinisan protiv korone, šta se dešava? Na mestu ulaska, znate, korona ulazi, ulazna vrata su sluzu kožanosa i usne duplje i čim uđe, virus hoće da se razmnožava, hoće da jača, hoće da stvara svoj svet. Međutim, naš organizam to ne dozvoljava. Tkivo gde je ušao taj virus stvara takozvane medijatore zapaljenja.
možda ste čuli, sada se mnogo priča o tim citokinima, interleukinima, to su takozvani medijatori zapaljenja. Kada uđe virus, oni imaju zadatak da se stvaraju u što većem broju i to je alarm. Znači, što se oni više stvaraju, oni bude, to je znak da ti T limfociti i B limfociti krenu da se stvaraju. I šta se dešava? Pričamo isključivo o poznatom virusu. Znači, ulazak u organizam virus protiv koga imamo vakcinu. A kad uđe poznati virus, onda naš organizam je spreman. Luče se ti citokini, luče se ti interleukini. Direktno reaguju kao alarm, kao što sam rekao ovako, da bude naš imunitet. Mi, pošto profesorka rekla da vakcinacija stvara T i B limfociti sa šiframa, onda kada uđe virus, stvaraju se T i B limfociti koji su spremni da ubiju virus koji je ušao. T limfociti direktno ubiju virus, a B limfociti pretvaraju se u B, takozvane plazma ćelija, i oni luče one čuvene imunoglobuline ili antitela, koje mi sad merimo titar antitela, da znamo ko je nekad preležao virus pa ima veću količinu antitela, on kao ima zaštitu, ovi drugi manju zaštitu i tako. Međutim, ja ne znam da li sam uspio da vam objasnim. Znači, poznati virus, kad uđe u telo, naše telo ima adekvatan imunni odgovor na njega. Znači, stvaraju se T i B limfociti koji na svojim membranama imaju receptore za taj virus. I potrebno je 3 dana od ulaska virusa da se stvori adekvatan imunitet koji će da uništi virus. Samo 3 dana kod vakcinisanih osoba. Ali problem imamo sa nevakcinisanim osobama. Šta će da se desi ako uđe prvi put virus u naše telo, konkretno korona uđe prvi put? Šta da radimo? Telo je zbunjeno. Luče se ovi medijatori zapaljenja što sam ih spomenuo u vidu interleukina, citokina. Međutim, desi se da imunni odgovor potpuno odustane, da ne stane, da ga nema. S druge strane, desi se da bude veoma agresivan imun odgovor. Agresivan imun odgovor se javlja iz razloga što se organizam je zbunjen, ušao novi virus, nov alergen. Luči se velika količina tih citokina, medijator zapaljenja, koji imaju zadatak da probude T i B limfociti. T i B limfociti se proizvode u velikom broju, ali idući kroz naš krvotok ne prepoznaju virus, jer nemaju na svojim receptorima šifru za taj virus, jer je novi. Citokini vide da B limfociti ne ubijaju virus i T limfociti. Luče se nova količina citokina. Sa druge strane, luče se ponovo nova količina antitela i to je jedan začarani krug koji se označava u medicini kao citotoksično oluje. To je, možda ste i o tome se dosta priča u medijima, ta citotoksična oluja je upravo glavni problem zašto ljudi završavaju na respiratorima i zašto ljudi završavaju na kiseoničnoj potpori. Iz razloga što se javlja neadekvatan imunni odgovor. Luče se velika količina citokina, stvaraju se velika količina neadekvatnih antitela. Kada se jave toliki broj antitela, dolazi do autodestrukcije tkiva. Konkretno, ako se virus nađe u plućima, a znamo da on ima afinitet prema intersticijumu pluća, onda ta antitela ne samo da pokušavaju da unište virus, nego uništavaju i sam tkivo pluća. I zato se javljaju te teške upale pluća, obostrane, sa padom saturacije kiseonika, vrlo nisko, i gde pacijenti završavaju u bolnici, nažalost, i već letalno. Suština je upravo vakcinacijama da mi probamo da na vreme probudimo taj imunitet i da stvorimo mogućnost da za nepuna 3 dana se stvori adekvatan imunitet kao što bi uspeli vakcinacijama. Nisam napomenuo, prirodnim putem kada se stvaraju ti čuveni T i B limfociti, tim prirodnim putem kad se stvaraju potrebno je 7 dana. A veštačkim putem kad se stvaraju potrebno je 3 dana. Pa sad sami vi vidite gde je tu problem.
Kada je čovjek vakcinisan, virus nema mogućnost da razvije bolest za 3 dana, nema mogućnost da razmnoži, jer postoji jedan period inkubacije kada virus uđe u telo. Potrebno mu je vreme i onda se adaptira našem telu. To je potrebno nekoliko dana. Za to vreme, kod vakcinisanih se stvoraju antitela. Kod nevakcinisanih, da bi došlo do adekvatnog imunog odgovora, spomenuo sam onu citokinsku oluju, neadekvatan imunni odgovor, autodestrukcija tkiva, šta znači autodestrukcija, ne znam da li me razumete. Kada antitela sami uništavaju sopstveno tkivo. I potrebno je na kraju 7 dana da se stvore ta antitela. 7 dana, znači mi imamo gubitak od nekoliko dana, za nekoliko dana može svašta da se desi. I zato je potrebno vakcinisati se. Sad, mnogi ljudi će da pitaju, znamo li oboljevaju vakcinisani? Pa oboljevaju zato što nijedna vakcina prvo ne daje garanciju 100% zaštite. Čak i Pfizerova vakcina koja je preporučena za vas, za decu, daje 90% zaštite. Šta to znači? To znači od 100 ljudi 10 oboljevaju, 10 mogu da obole. Ali upravo zbog toga što imaju već formirane T i B limfocite, klinička slika biće lakša. Jer ja sam dosta vakcinisao ovom kineskom vakcinom, Sinopharmovom, pošto uglavnom je preporuka bila da se stari ljudi njom vakcinišu. Njena zaštita čak ima ispod 80, negdje između 70-80%. To znači da veoma često oboljevaju ljudi koji prime kinesku vakcinu, ali ne znam ni jedan smrtni slučaj. Ne znam, a puno je bilo ljudi ovih starijih sa ovom kineskom vakcinom. Ne znam, da li imate neko pitanje vezano za imunitet? Da li ste shvatili suštinu buđenja T i B limfocita? Šta je to važno? Nisu važno ona antitela, titar antitela. To je prolazno. Imunoglobulin G, imunoglobulin. Mnogo je važno ovaj imunni odgovor, ove memorijske ćelije na nivou T i B limfocita koji pamte. I svaki put kad uđe virus, a mi vakcinisani, odmah reaguje za 3 dana. I opet vam ponavljam možda 3. put, virus nema šansu tu teoretsku da se razmnoži, već ga naši T limfociti direktno i B limfociti preko imunoglobulina ubijaju. To je što se tiče imuniteta. A što se tiče ovako vakcina, za vas su preporučene Pfizerove vakcine. I opet, ja sam čuo česta pitanja, te vakcine nisu dovoljno istražene. Pa jesu, 20 godina se ispitaju taj model vakcina po principu informacijone ribonukleinske kiseline. Možda nemaju iskustva sa stepenom zaštite koji daju, a inače su totalno bezbedne. Kineska vakcina je bezbedna, to je onaj stari način pravljenja vakcine, jednostavno umrtven virus koji nema mogućnost da napravi bolest, ali je dovoljno da mi stvorimo antitela. S druge strane, Pfizerova vakcina, vi znate kako izgleda, svi ste vidjeli koronavirus kako izgleda. Vidjeli ste, kažete da. Da, jeste. Pa da bi znao da ste vi vidjeli. Ona izgleda kao kruna, korona kao kruna. I sad, unutra, mislim da je profesorka rekla da je unutra smeštena RNK virus, to je grupa RNK virusa, ali to je ona smeštena unutra, kao lopta. Međutim, s polja ste vidjeli da on ima kao bodlje, kao šiljke. Ti šiljci označavaju takozvane spike proteine. Ti spike proteini omogućavaju da virus prodre kroz naše tkivo i da uđe u ćeliju. Naučnici su ustanovili, pričamo o Pfizerovoj vakcini da bi znali, jer vi uglavnom treba da primite Pfizerovu vakcinu. Naučnici su ustanovili da naša antitela, koja je dovoljno da budu stvorena za te spike proteine, ne moraju u organizam da ubacuju ceo virus. Dovoljno da ubace samo spike proteine, znači one šiljke, samo to da ubace i stvorit će se adekvatan imunitet. Oni su uspeli u tome, jer su uzeli informacijonu ribonukleinsku kiselinu, a vi znate da je informacijona ribonukleiska kiselina učestvuje u biosintezi proteina, jer znate, učestvujete iz biologije to. Jeste, Da. Anđelje ste učili. Znači, sada se ubacuje informacijona ribonukleinska kiselina, ali ne virusa, nego tog spike proteina.
Cilj je da se u organizmu stvore spike proteini, znači ti proteini antitela na te proteine. Vidite i sami da taj spike proteine može da zove bolesti, jer to nije virus, to je deo virusa, to nije virus. Međutim, postojala opasnost da taj spike protein, odnosno ta informacija ribonukleinska kiselina koja bude ubačena, da ga organizam neutrališe, pa su oni jednom lipidnim slojem su zaštitili da ne dođe do razgradnje tog spike proteina, te informacije od ribonukleinske kiseline, dok se ne stvori biosinteza proteina i ne stvori spike protein. Znači, suština Pfizerove vakcine jeste ubrizgavanje informacijone ribonukleinske kiseline za spike protein. To je, znači, nema bojazni od oboljevanja, nema bojazni od teške kliničke slike, bilo čega. Nešto slično je urađeno i sa ruskom vakcinom i sa onom AstraZenecom i Modernom. Moderna je slična Pfizerovoj vakcini. AstraZeneca i ova ruska vakcina su isto, to je vakcina vezana za spike proteine, ali su spike proteine te ubrizgavali, odnosno informacijonu ribonukleinsku kiselinu za spike proteine, ubrizgavali u adenoviruse koji su bezopasni za čoveka, tako da taj adenovirus zajedno sa informacijom ribonukleinskom kiselinom. Tako da, još jednom vam kažem, vakcine što se tiče bezbednosti su bezbedne, što se tiče davanja imuniteta i koliki imunitet, to nije istraženo, to se ne zna. To se ne zna, bilo je prvo da ćemo da primimo jednu dozu vakcine, pa je onda druga doza vakcine, pa je ustanovljeno da Pfizerova vakcina štiti 6 meseci, da ova kineska vakcina štiti 4 meseca, pa to se čast pomera, čast nije, pa jednostavno se ne zna uopšte prvo koliko oboleli od korone dugo imaju antitela, koliko oni imaju zaštitu, pa tek onda treba se postaviti pitanje vakcina. Znači, slobodno se vakcinišite, verujte, bezbedne su vakcine, 20 godine se proučavaju te vakcine tipa informacijone ribonukleinske kiseline, jedino što se ne zna, to je kakav imunitet, odnosno koliko dugo imunitet njihov traje. To je više, ako imate neko pitanje. Slobodno pitajte, ako imate neko pitanje, ne dvomite. Da li treba ja da se vakcinišem ako sam već podržavao virus? Da, obavezno, ali nek prođe par meseci. Možemo reći godinu dana. Slobodno se vakcinišeš. A dobro, ali sad imam pitanje, ako ste retrčali za virus, ne zauške. Zauške. Pa taj virus, ne znam kako... Mumps. Dobro, i sad vi ste preležali taj virus. Tako je. Mi smo vakcinisani. Tako je. Pa zašto i vi niste vakcinisani? Pa nije bila vakcina. Misliš da ne bi bili vakcinisani? A vakcina je pronađena pre 20 godina za taj virus. I ona je bila u to vreme rizična za muškarce srednjih godina, za decu nije bila rizična. Ne, mi se nismo, ja kad sam spomenuo kolektivni imunitet, tu sam teo primer kolektivnog imuniteta, vi ste deco vakcinisani, a mi smo preležali i virus ga više nema, imamo to je suština i sa koronom. Jedni treba da budu vakcinisani, drugi preležali i da isto napravimo ovo što smo napravili i sa morbilima, sa malim boginjama i sa dečijom paralizom. Dečija paraliza je opasna stvar bila. Ja imam nekoliko pacijenata koji su stariji od vas 7-8 godina, to su strašne stvari, to su invalidi. Veliki kašalj, to je bilo strašno, to je supalama pluća. Kažem vam, je obične male boginje, zovu se male boginje, ali to je tako teška klinička slika bila. Mi smo to preležali isto. Da smo završavali u bolnicu sa isto upalama pluća kao protiv korone. A vi ste na sreću vakcinisani i zaštićeni. Vi nemate ni... sad problem se javio u jednom trenutku, kad se javila antivakseri pre 5-6 godina, to profesori sigurno znaju kad se pojavila mala, kratkotrajna epidemija morbila, javila se zato što su roditelji odbijali da vakcinišu decu. Ako se desi da se vi ili vaša deca sutra ne vakcinišu i od malih boginja, i od zauška, i od osipe groznice, i od dečije paralize, javit će se epidemije kao što je korona. Vi sad jedinu epidemiju koju imate, ako izuzmemo korone, to su ovčje boginje. Ko je preležao ovčje boginje?
Ne znate šta se uči? Ja sam lekar. Ma svi ste preležali, deco šta vam je? Ema, si preležala uopće Bog? Pa digni ruku. Ja mislim da je Anđelija. Tu nema vakcina, ali virus sama po sebi izazivač isto virus. Zove se puno ime i prezime, herpes, varicela, zoster, nije ni važno. I tu imate vi tu problema, deca imaju, oboljevaju često od varicele, odnosno ovčjih boginja. Ali one ovčje boginje za decu nisu strašne, treba što ranije da ih preležu, jer ne ostavljaju komplikacije osim sitnih ožiljaka. Dok stari ljudi, boga mi, nije prijatno. I zato treba, kad vidi, to su naši roditelji radili kad smo bili deca, kad vidi da neko ima ovčje boginje, samo ga gurnu nas da se igramo s njim. Da bi što pre prebrodili to. I tako. Ima li još neko pitanje? I skoro je bio problem kod ovih vakcina kad su decu pitanje, mislim da to bilo pre nekih 7-8 kada se pojavile petovalentne vakcine, tada se isto napravila pobora neka, kao što je sad recimo za koronu, da se ne vakcinišu deca tim Pa vakcinama. tad je krenula blaga epidemija morbila. Nauka napreduje i medicina i onda se stvaraju te nove vakcine i uvijek je problem kad nešto novo ulazi na tržište. I to je bilo sa morbilima, morbili su isto virusno oboljenja, bilo je problem, isto deco vi ste vakcinisani protiv morbila, generacije starije od nas profesora, vas profesora, je preležala morbile i najugroženije je bila jedna grupa populacije koja niti je preležala, a primila samo jednu dozu morbila. A ja mislim da je to generacija direktora tvoja, Petko. Mislim da ste vi primili jednu dozu morbila, nepotpuno zaštićeni i zato kad smo imali epidemiju morbila pre 5, 6, 7 godina, najugroženija populacija upravo bila vi koji ste primili jednu dozu, niste imali potpunu zaštitu, klinci imali imunitet, mi stari, odnosno stari preležali i to je tako bilo. U to doba, kada je to mi zovemo virulencija velika. Virulencija znači kontakt s virusom, jak kontakt sa virusom, znači virus je u našem okruženju. Tada može doći do probijanja imuniteta. To je probijanje imuniteta da stradaju i vakcinisani. Toliko je jaka virulencija, toliko je jak virus oko nas, da nekad dođe i do probijanja imuniteta. Kažem vam, vrlo je teško sprovoditi imunizaciju u dobu ovakve pandemije. Još neko da pita nešto? Sve, kaže? Ako sam dobro čula, rekli ste da su 20 godina Pa, ja tačno informaciju na tako godine, znam da ih dugo ih ispituju. Koji je kineski odnos? Dok kineska vakcina, boga mi, treba vreme. Dobro, a da pitam samo, zašto se javlja da neka osoba više puta preleže koronu? Mislim, pošto ima dosta slučajeva iz moje okoline. Pa nema dosta slučajeva, vrlo retko. Dobro, dakle, ja znam nekoliko osoba, to mislim kao... Vrlo retko ima, ovi stručnjaci kažu da ko ima laganu kliničku sliku, da imunitet njegov vrlo kratko traje. Znaš, jer pazi, uzmite obzir da korona nije nesličivani doživotni imunitet leženja. Kratkotrajan imunitet je kod gripa, kod korone, a dugotrajan imunitet je, na primer, kod zauške, što smo pričali malo. I mi ne znamo koliki taj imunitet, kod nekog može bude 6 meseci. Zato sad ove COVID propusnice, što bi ja volao da sve imate, da bi mogli da živite najzad. Kod COVID propusnice dobija COVID propusnica ona osoba koja je preležala pre 6 meseci. Posle toga ne. Znači već je ustanovljeno da je taj kratkotrajni imunitet traje 6 meseci najduže. I to. Kaže? Ja sam bio pozitivan 3 nedelje ako mi nije bilo ništa već prvi dan. Super. Kako si bio pozitivan? Da, pretestiranju. Svaki put sam bio pozitivan, ali nije bilo ništa. Gledaj, imao si, ne znam, možda sam ja puno informacija vama dao za kratak period. Postoji adekvatan imunni odgovor. Koronavirus sam po sebi nije toliko jak virus, nego jak je naš imunni odgovor na njega, razumeš? Ti si imao na vreme adekvatan imunni odgovor. I to zato si imao virus. Tvoj imunitet je držao pod kontrolu virusa. Jednostavno rečeno.
Ovo pa opasno je ako dođe do neadekvatnog odgovora, znači, što kažu, prekomerni odgovor. Onda antitela naša polude i ono kad sam spomenuo, vrše autodestrukciju tkiva, uništava sopstveno tkivo i zato ljudi završavaju sa teškim upalovima pluća zbog neadekvatnog imunog odgovora. Ti si imao adekvatan imunog odgovor, što ti kaže super. Nisi jedini, 90% mladih imaju tako laganu kliničku. Ovo, na primjer, sad u tome zanima ova naša drugarica što je u izolaciji nebitno sad, ali ona se posle 14-15 dana testirala i opet je pozitivna. A nema simptomi dalje, i plus je vakcinisana. Ona je nosilac virusa, to ste čuli, ona je nosilac virusa bez oboljenja. Ona jednostavno drži pod kontrolom, njen imunitet drži pod kontrolom, virus ima ga, a nema ništa. Mene čudi da je u izolaciju kao vakcina, a pozitivna. Jeste, i plus posle 14 dana se testirala opet i opet je pozitivna i onda još... Ali nema simptome? Nema. Pa ništa strašno. Da, samo što 28.